Nick Vlogs. Evo jedan iznenadni video, ako kasno. Neki ljudi me pitaju na kanalu tu kad će neki novi unboxing. Malo sam se pritajio, ne kupujem stvari. Mislim sam iz fora da odradim kao unboxing auta, ali mislim da posle da će biti previše seljački. Nema veze. Tako da, sada imamo jedan unboxing. Video sam na kanalu Unboxing Therapy. Sticam okolnosti, imam isti Dux Kwan. Slušalice za $10. Bežične Bluetooth slušalice, dakle za $10. Pa sam ih naručio s AliExpressa. I evo danas, posle nekih, pa sigurno na 40 dana, mi je stiglo. Tako da, sad ćemo da ga otpakujemo. Uzeo sam, činila mi se zanimljiva ideja, da vidimo da li čemu valjaju ove slušalice. Možda za neko trčanje, neki trening. Mada u principu ne volim da nosim slušalice kao tokom treninga, sad ćemo vidjeti da li će ovaj Bluetooth da mi pristaju. Tako da idemo da ih otpakujemo. Oho, nož mi ne treba, vidi ova zanimljivo upakovana u ove vazdušne. To je neka nova generacija. Nova generacija, nije više ona pucketava. Da uzmemo neki alat. Sad ne probijem ovaj vazdušni. Evo ga. Da vidimo kako izgleda Blue Dio. Evo ga, Blue Dio. Blue Dio, Bluetooth. Kaže comfortable, ergonomic, sleek. Standard verzija. Što nisam možda neko nabuđenio, ne znam, ali ide. Opa! Kvalitetno djelo je baš ova kutija. Ha! Baš Kinezi su se potrudili oko pakovanja. I sve to za $10. Mislim da sad malo skuplje, ali... Ha! Da vidimo kako se to izvuče. Aha! Nisam trebao da isečem nokte, da sam znao da će on boksovati. Ne bih nokti isekao. Ali se mučim. Sigurno ima neki bolji način, ali ja ga ne znam, ja sad sam ali pocepao kutiju. Ne, već se pocepat ćemo celu kutiju. Divljački unboxing, balkanski. Evo ga. Pocepali smo kutiju. Aha. Opa! Ja sam, za sad sam oduševljen, vidite, i torbica ova mala. Jedan drugar je uzeo neke Bluetooth slušalice. Dao je, pa jedno 200 eura, tako mi je rekao, naš 20.000, ja mislim da je dao. Knjižica. Oho, priručnik, ceo korisnički, pogledajte koliko ovo ima strana, kao da je raketa. Baš svaka čast Kinezima. Šta ovdje ima, da li je ovo punjač za njih? Da, imamo i USB punjač za slušalice. Dobro. Da vidimo kako slušalice izgledaju. Uje. Ha. Zanimljivo. Čine se nekako onako, da. Kvalitetno. Deluju za 10 dinara. $10. I carina 300 i nešto, 350. Aha, ovo je leva, ovo je desna. Malo, dok ja ukapiram kako se to stavlja. Ja se nadam da sam ih dobro stavio, ako ne, onda sam stvarno glup. Očigledno je ovdje gore u desnoj port za punjenje, samo ja sam isekao nokte pa ne mogu da ga izvučem. Evo ga, uz pomoć noža, dakle ovdje gore je port za punjenje. Da vidimo šta kaže u priručniku. Aha, evo ga, uključene su. Dakle, treba ovo play dugme da se drži u sredini. I sad cijaju plavo slušalice.
Sad ćemo da ih povežemo na telefon pa da čujemo kako zvuči nešto. Ne znam koliko se čuje na mikrofon od kamere. Ali ovo je baš kvalitetan zvuk, pogotovo za te pare smešne. Dobra je ova stvar, još da naučim kako da stavim u uvo. Basovi su poprilično dobri za ove male slušalice. Sviđaju mi se baš. Dobro pazarenje za $10, mislim da je sad malo skuplje. To je bila neka akcija. Ali mislim da vredi stvarno i ova kutija što dobijete uz njih. Oho, šta je ovo? Dobijete i nove ove setove za uši. Na sve su mislili Kinezi. Stvarno, mislim, nema potrebe trošiti više para na tako nešto. Još jednom da kažem, ako vam treba ovako nešto, naručite to. Nemojte da dajete više para za nešto. Osim ako neko ne plati iz poznavarstva, onda ću reći da ne vredi dati više para za nešto. Ali, stvarno, oduševljen sam. Dakle, Blue Dio. Imaju i razno razne još neke one slušalice. Za svakoga kome šta odgovara. Tako da, to bi bilo to. Vi dalje lajkujte, šerujte, komentarišite, stižu novi videi. Do sljedećeg gledanja, naravno, subscribeujte se ako niste, evo prelazimo, uskoro idemo na 1600, pa na 2000, pa na 10.000, nebo je granica. Hvala vam što pratite, Nigi Vlogs.